program nastavi... Folklorni ansambli iz Kolumbije, Rusije, Kostarike i Makedonije gosti su Pirota. Njihovu kulturu i tradiciju upoznajemo kroz igre i narodne nošnje. Pre svečanog otvaranja folklornog festivala, članovi gostujućih ansambala, predvođeni domaćinima, članovima folklornog ansambla Doma kulture Pirot, defilovali su sinoć gradom. Prvi put smo u Srbiji. Zemlja je jako lepa, priroda je predivna i mogu reći da su ljudi veoma dobri. Drago nam je da smo ovde i nadam se da ćemo se lepo predstaviti. Mi se radujemo i zabavljamo dok igramo. Nosimo nošnje tipične za Karipsku i Pacifičku obalu zemlje. Ovde nam je veoma prijatno. Srbija je lepa zemlja. Nismo do sada bili u Srbiji. Veoma smo uzbuđeni. Ljudi su veoma gostoljubivi. Srećni smo što učestvujemo na ovom festivalu. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić danas je priredio prijem za učesnike 14. Međunarodnog folklornog festivala. Za ovih 13 prethodnih festivala negde 50 i više zemalja iz čitavog sveta, iz Azije, iz skoro svih kontinenta, ne znam da li su bili iz Australije, ali i sa ostalih kontinenta su bili, su prodefilovali Pirotom i to je lepa prilika da Pirotčanci vide druge običaje, druge kulture, da se u toku boravka ovih ansambala malo i druže, steknu prijatelje, ali svakako je to dobra prilika i da predstavnici tih zemalja budu u Srbiji, vide naše kulture i običaje. Nisu izostali ni uzajemni pokloni. U poklonima koje je predstavnicima gostujućih ansambala uručio Vasić bio je i pirotski ćilim. Direktor Doma kulture Miško Ćirić zahvalio je učesnicima festivala na dolasku i rekao da se nada da će i u narednim godinama imati podršku kao i do sada za organizaciju festivala. Folklorci nastupaju svake večeri na Omladinskom stadionu od 20 sati.